a danas ćemo da pričamo o jednoj zanimljivoj temi, o muško-ženskim odnosima, a u okviru toga će da bude konkretna tema kakve muškarce žene žele i biraju. To je dosta složeno pitanje. Na izgled je vrlo jednostavno. Svi će reći, pa, žene žele i vole visoke, crne muškarce, lepe, sa zelenim očima. To je uglavnom neki standard koji uvek žene kažu. Neki stereotip. I znači da su muškarci inteligentni, da su duhoviti, ako može i da su bogati i sve super. Međutim, nije to sve baš tako jednostavno. Hajde malo dublje da uđemo u tu tematiku. Znači, nije svejedno koliko žena ima godina ili devojka, u kojoj životnoj dobi, nije svejedno kakvog je karaktera, i ima još dosta faktora koji utiču na to kakvog muškarca želi. Pođemo prvo od godina. Uopšte nije isto da li devojka ima 16-17 godina i tek je počela da izlazi, ili devojka ima 22, 3, 25 godina i već onako, da kažemo, u nekim srednjim devojačkim godinama, ili je to zrelija devojka od nekih 27, 8 do 30 godina, ili je to, da kažemo, mlađa žena od 32, 3, 4 godine i tako dalje i tako dalje. Kako osoba sazreva, tako joj se menjaju i svetonazori. Tako devojka od 16-17 godina nema ona to iskustvo životno, nema ta poimanja, nema tu percepciju, nema iskustvo jednostavno kao devojka od 26-7 godina ili žena od 35. Karakteristično za te mlađe generacije da je ključni faktor u izboru muškarca njegov fizički izgled. Znači, to je 80-90%, to je ključan faktor. Zato što te mlađe devojke, one uglavnom vizualiziraju, jednostavno čulo vida im je glavna percepcija da shvate da li im se neko sviđa ili ne. To u principu jeste kod svih generacija. Znači, fizički izgled jeste bitan, ali u nekim segmentima, u nekim godinama je presudan, a u nekim ne baš toliko. One devojke koje su malo iskusnije, malo starije, koje su već prošle te prve ljubavi i šta ja znam, one već počinju drugačije da razmišljaju. 22, 3, 4, 5 godina devojka koja je već ima staža u izlascima, promenila je nekoliko momaka, njoj fizički izgled jeste bitan, ali recimo da se izrazimo u procentima u odnosu na onih 80-90% što je bilo bitno devojkama od 16-17 godina, fizički izgled, muškarčev, sada je to negde otprilike možda jedno 60-70%. Sad već počinju da gledaju neke druge osobine kod muškarca, znači čime se bavi, da li nešto studira, da li je završio, kakva mu je perspektiva. Zašto? Iz praktičnih razloga. Znači, devojka od 16-17 godina, prosečna devojka, ona će verovatno hteti da završi srednju školu, pa možda i da studira, znači nema još nameru da se udaje. Tako da su momci uglavnom, eto tako, da se zabavlja, da joj bude lepo, da skupi neko iskustvo i tako dalje. Dok ove devojke, 23, 4, 5 godina, one su već verovatno možda i završile studije, a možda su našli neki posao, već počinju drugačije da razmišljaju. Znači, to su neki socijalni razlozi. Onda ona traži jednostavno muškarca koji je pogodan ne samo da se zabavlja s njim, da joj bude lepo, znači nije to samo površno zabavljanje, već počinje da razmišlja o ozbiljnoj vezi. Ozbiljna veza vodi ka
braku. Znači onda onaj muškarac koji je bio podoban, koji je bio neki, da kažemo, lokalni mangup, koji je lepo izgledao i to, sada već kod devojaka od 23, 4, 5 godina, već to ne igra toliko ulogu. Mnogo je bitnije, gledat će ona iz kakve porodice i kakvi su mu roditelji, otići će kod njega kući pa će da vidi kakva je situacija kod njega i da li je imućan ili nije, mislim, to veoma veliku ulogu igra. Zato što bi ona eventualno s tim momkom htela da uplovi u neku ozbiljniju vezu, već razmišlja o udaji, to je biološki sat polako kuca, sa 25-6 godina, već se razmišlja o porodici, o deci, i ona sad tu posmatra kroz neku drugu vizuru, zato što razmišlja o deci. I sad tu gleda, znači, naravno, fizičke karakteristike, psihofizičke karakteristike muškarca su veoma bitne i u tim godinama u kojima je devojka, ali, znači, i njegove druge karakteristike, kao kakav je čovek, da li je pažljiv, da li će biti brižan otac eventualnom njihovom detetu, da li će moći da obezbedi finansijska sredstva za izdržavanje porodice i tako dalje i tako dalje. To je, znači, ta neka druga faza, da kažemo, ženskih godina. Prva je ona mladalačka, pubertetska, zatim ova neka, da kažemo, srednja faza, devojaštva, i onda devojke koje se nisu udale na vreme, koje su već malo zagazile u godine, koje su se malo više devojčile, da kažem, pa došle do 27, 8, 9 godina, one već drugačije gledaju, one su malo i zamorene od izlazaka, malo su smorene na neki način i one sad već gledaju muškarce sa nekim trećim očima. Isto je fizički izgled bitan, ali tu je možda nekih 45-50% bitan. Bitne su im, znači, koliko muškarac ima para, velikoj većini devojaka, čast izuzecima, što je normalno, jeli? I bitno je kakav je čovek, da li s njim može da uspostavi neku komunikaciju, ili pretpostavljamo da je umorna od svih tih veza koje je do tad imala, svih tih promašaja, ako se do tad nije udala, to su sve, znači, bili uglavnom promašaje. Možda je bilo u nekom periodu lepo, ali se završilo. Čim se završilo, znači da je promašaj. Čim se nije završilo brakom i decom. I tu su neki, da kažemo, već, da ne kažem, poslednji otkucaji biološkog sata, ali tu kad se hvata već 4. decenija, to je tu negde. I sad ih polako hvata panika i ne biraju toliko mnogo, nego biraju muškarca ne po fizičkom izgledu, da je sad neki frajer, da je mangup i šta ja znam, toga su se one zasitile. One biraju da može s njim normalnu komunikaciju da uspostavi. To znači da su na istim talasnim dužinama, tim devojkama je dosta nekih intriga, nekih svađa, nekog adrenalina, to su sve prošle, one samo bi neku mirnu luku i koliko toliko normalnog čoveka za suživot. I onda žene eventualno koje imaju propale brakove iza sebe, od, ne znam, žene od 34-5 godina, možda i 40, koje nisu našle partnera, nego još uvek traže. Neke žene će jednostavno, posle svih tih razočaranja, da kažu, baš me briga, naći ću nekog mlađeg čak, recimo žene od 40 godina ili od 35-6 nađu momka od 23-4 godine, da se zabave s njim, jednostavno prošla im je mladost i onda kažu, ajde sad da se zabavimo, pa baš me briga, nek bude šta bude. Dok neke traže
jednostavno neku utehu, a neke imaju energije za novi početak. Znači, sve zavisi od žene. Znači, one traže jednostavno da im taj muškarac prija. I sad, u zavisnosti od ženinih godina, od tipa žene, recimo tip žene možda bude, da kažemo, feminizirani tip žene, prava žena u pravom smislu reči, ili da bude muškobanjasta žena, koja malo ima viška muških hormona. Možemo takvu podelu da napravimo. Da kažemo, ona prava žena u pravom smislu reči, ona će da traži muškarca izrazito muškobanjastog, pravog onog muškarca. Dok muškobanjasta žena, ona će da traži malo feminiziranog muškarca. Svako traži ono što mu fali. U principu, krajnji cilj je da se upare, da budu komplementarni jedno s drugim. Znači, ako ženi fali, ako je žena, primer, recimo, izrazito niska, ona će tražiti izrazito visokog muškarca, da bi eventualno njihovo dete bilo uravnoteženo. To je biologija napravila. Ako je žena malo muškobanjasta, tražit će malo feminiziranog, nežnijeg muškarca, ne grubijana, takođe da bi dete bilo uravnoteženo. Ako je žena izrazito ženstvena i nežna, ona će tražiti malo grubljeg muškarca, onog pravog da kažemo, da bi opet dete njihovo bilo uravnoteženo. Sve se radi o biologiji. Eto, to bi otprilike bio odgovor kakve muškarce traže žene. Znači, nema konkretnog odgovora, sve zavisi od toga kakva je žena i kakvog muškarca hoće. Hoće onog muškarca koji će joj pružiti ono što njoj nedostaje, da budu komplementarni i kad se upare, znači da njihovo potomstvo bude najbolje moguće. Eto, toliko za ovaj video, nadam se da vam bio zanimljiv. Ako i vi to smatrate, lajkujte, delite video i prijavite se na moj kanal, mi se vidimo u sledećem videu. Prijatno!